Evo nas ponovo, gospodine Toliću, na vašarištu, na novom mestu gde će biti prvi put održan vašar od kad se organizuje u Pirotu. Mnogo toga je urađeno ovde na velikoj površini, vaši radnici, vaše ekipe su radile svih ovih dana i sada već koliko mogu da vidim, sve je gotovo spremno da se ovaj veliki posao, veliki skup ljudi održi na najbolji način kako zapravo i treba da bude. Upravo tako, dakle mi smo imali kratak vremenski period, kratak rok, da ovu parcelu privedemo nameni, dakle da uradimo sve ono što je potrebno da bi se ovde bezbedno boravilo tih 5-6 dana koliko će već vašar trajati i uspeli smo. Dakle, bilo je potrebno pribaviti sve moguće papire. Ovo je, čini mi se, jedina livada u Srbiji koja ima i upotrebnu dozvolu. Dakle, sve moguće papire smo morali da obezbedimo i kada bi neko krenuo da se bavi nekakvom delatnošću pa da stigne do upotrebne dozvole i da to uradi za 10-12 dana kao što smo mi uradili, video bi da je to nemoguće. Dakle, stvarno smo oborili rekordi i hvala svima koji su u tom učestvovali i koji su žurili. Dakle, bilo je dovoljno da jedan papir ne stigne danas, da stigne sutra i da mi zakasnimo. Dakle, to je bio najveći problem, pored onih finansijskih ulaganja koja su već planirana kroz naše troškove i šta sad trebalo je, uložilo se i to je bio lakši deo priče. Ovo je bilo stvarno vrlo teško i sklopljeno, povezano za neke kratke i tesne rokove, ali smo uspeli. Dakle, dobili smo i upotrebnu dozvolu, priključena je električna energija, već sinoć je ovde bilo Mekika, bio je Gaga sa svojim autodromom, evo sad će to već danas se popuniti i ja mislim da već od večeras definitivno vašar kreće, dakle tu je sreda, četvrtak, petak, pa sve do subote i čini mi se da su ljudi zadovoljni ovim prostorom, a sada se svi onako pitamo da li će biti tu dovoljno ljudi koji će dolaziti i kako će to nadalje ići, ali to ćemo da vidimo. Pored ovog velikog dela posla u smislu da se znači opremi sav ovaj prostor, malo pre sam vidio kada ste razgovarali sa svojim saradnicima, mnogo tu ljudi ima, svako traži svoju parcelu, odnosno koja je već zakupljena. Tu se dogovaraju ljudi, pa ponekad se čuje neka žustrija reč. Kako sve to sada ide? I taj deo posla je jako važan. Pa jeste, ali naši ljudi su već iskusni. Ovi momci koji ovde rade su već godinama na našem vašaru. Obično posete i druge vašare, pa vide kako to tamo ide. Normalno da je namera da se svaki problem reši na najbolji mogući način. Ljudi su došli ovde sa najboljom namerom da i oni nešto zarade, da prehrane porodicu ili kako već to ide. Sve to posao, naravno. Tako je, i onda je normalno da se rodi neka nervoza, ali mislim da će to biti sve u redu. Naši ljudi to rešavaju i bar ja, evo, dođem tu svaki dan, nisam imao neke pritužbe, tako da mislim da je to u redu i da će to biti okej.